Kako pronaći i sačuvati voljenu osobu? Mislim da je to pitanje kojim se retko ko bavi na internetu, a da je jako važno životno pitanje. Ja lično sam se večito mučio oko te teme i večito sam tragao za voljenom osobom da je pronađem, a i kad sam pronašao, mučio sam se na sve moguće načine kako da je sačuvam. To mi u životu baš i nije nešto išlo, a zato na internetu mi ide fantastično. Zato ću vam danas pokazati kako da pronađete voljenu osobu prvo, a potom kako da je sačuvate. Prvi korak je da odete na vaš omiljeni pretraživač ili ti brauzer. Kada ga otvorite, kucate, meni je već izašlo voljena osoba zato što ja ceo život tražim voljenu osobu. I onda je logično da mi tako nešto izlazi. Kada to uradite, onda imate ovdje ponuđeno neke sajtove, ali to nas ne zanima. Nas zanima slika ili slike ili ti images. Slika je najvažnija stvar kada tražite voljenu osobu. To jest kako ona izgleda. Sad kad otvorite, tu je odmah mnogo patetike, čuda. Evo imate odmah recimo ovako nešto. To je nešto što u životu može da vas sačeka kad je vaša voljena osoba u pitanju. Znači, moguće je da će to da vas isprati, da ćete tu voljenu osobu ispratiti suzama ili biti ispraćeni suzama od nje. No, sad nije vreme za to, sad je vreme da mi pronađemo neku voljenu osobu koja ćemo da volimo i koja će da nas voli makar na internetu, da vidimo šta tu. Evo recimo ovo je moj pik. Znači ja sam odabrao voljenu osobu. Šta sledeće? Sad je mnogo važnija stvar kako sačuvati voljenu osobu. To se u životu jako retko dešava, ali na internetu je to sasvim normalna i moguća stvar. Znači, idemo desni klik, save images ili sačuvaj sliku kao i ove koje mi nazivu na srpsku. Kliknete, onda vam ponudi ovdje, ali vi tu kucate voljena osoba i sačuvate svoju voljenu osobu. Jednostavno, sa par klikova ste pronašli voljenu osobu i sačuvali. Znači, vi uvek imate voljenu osobu uz vas. Ona vas nikad neće ostaviti i što je još važnije, nikad vas neće prevariti. Znači, oni koji su u braku ili vezi, oni ne mogu ovo da rade zato što ne bi smeli da pronađu voljenu osobu na internetu, pa onda napišu ispod slike voljene osobe. Zašto? Zato što bi ona druga strana poludela. Zato oni trebaju da postavljaju sliku svog partnera. Znači, on ujutru kad ustane, otvori sliku svog partnera, recimo neko koji je u braku, i otvori sliku muškarac, na primjer, otvori sliku svoje supruge. I zna da je ona uvek tu. Ona ga nikad neće prevariti, nikad ga neće ostaviti i ne naseda na priče kako je njegova supruga viđena s drugim, kako ga vara, jer on to u životu možda bude, ali na internetu ne može. I ovaj način je jedini način da čuvate od takvih stvari. Znači, vaša voljena osoba će uvek biti s vama.